Dobar dan svima, zovem se Miloš Pucarević, dolazim iz kompanije GoPro, sertifikovanog Microsoftovog partnera u domenu implementacije softverskih rešenja. Ne postavljate to što je pitanje, evo ja vas da pitam, jeste dobro, kako ste, ste se razbudili, svarili ručak? Evo ja samo da završim i odmah je pauza, tako da slobodno, bez pridržavanja glave, ja ću se truditi da budem malo nekonvencionalan, jer su kolege već ispratile dobar deo ovih teorijskih stvari i imao sam neku ideju da na malo neki izmenjen način predstavim sve ovo o čemu pričamo, dakle o poslovnom softveru. GoPro pre svega radi znači implementaciju NAV rešenja, to je Microsoftovo ERP rešenje, znači Enterprise Resource Planning ili ti softver koji upravlja svim resursima preduzeća i naravno njihovim planiranjem. Pa evo svoju prezentaciju bih započeo nečim što je vama vjerojatno poznato, to su te neke dnevne rutine kroz koje svi polazimo, evo imamo neke reke ljudi, nekih zaposlenih koji se ulivaju u ta neka kompanijska mora, ovo da razbijem, ovo što sam najavio ovu, sa ovim svojim poetskim i literarnim suvoparnu IT tematiku, znači svaki dan neki ljudi dolaze na posao, rade, na kraju tog dana se vraćaju, slučajno sam stavio ove crno-bele fotografije, a na ulasku u boji, mislim, mogu bi neko pogrešno da shvati da možda često taj posao koji obavljaju oduzima tu neku boju, da ne kažem oduzima dušu ili tako nešto, i slučajno baš su veseli kad odlaze sa svojih radnih mesta, ali to je čisto samo primer kao prikaz. Dakle, ljudi dođu na posao, obave neke svoje radne zadatke koji su im dodeljeni, učestvuju u životu i razvijanju tog preduzeća kojem pripadaju, i odlaze kući. Za to vreme jedan super radnik, jedan bolji od drugih, on nastavlja da radi. Znači, nebitno da li je dan, da li je noć, on ne prestaje da radi. Kada ostali odu kući, on je i dalje tu. Njega bismo iz ugla poslodavca vjerojatno mogli da nazovemo nekim savršenim zaposlenim. Znači, on ne uzima odmor, ne izlazi da završi neke svoje privatne obaveze, ne kasni na posao, ne odsustvuje zbog bolovanja, ne ide na skijanje, ne ide na more. Znači, prosto savršen iz perspektive poslodavaca, savršen. Još svakakve neke stvari ne radi, tipa ne spava na poslu, ne gleda nešto što nema veze sa poslom, nikada ne kasni kao gospodin na prvoj slici, i te neke izveštaje što se očekuje od njega uvek daje na vreme. Mislim, svašta bi još mogao da navedem šta ne radi, ali vlasnik firme mi je tu, pa bolje da ne ukazujem na to šta sve može da se radi tokom posla. Dakle, to je jedan savršeni zaposleni, i sad se vi svi pitate pa postoji uopšte takvo biće, da li postoji neko ko bi svo svoje vreme, znači ceo radni vek i ceo taj dnevni posao mogao da stavi u funkciju ovog poslovanja. Pa da vas ne bi držao više u neizvestnosti, jer ipak kažem, posle mene znam da ide ova pauza, možemo i da otkrijemo, dakle, ko je to, ali pre toga moram samo da vam kažem da ipak ne može on sam po sebi, znači sav taj talenat koji on ima i sve predispozicije koje nosi za sobom, jednostavno ne može staviti u službu svih navedenih procesa. Opet mu je potrebni su mu neki učitelji, potrebno neko ko će uticati na njega. Sad baš ti učitelji nekada moraju da budu strogi, kao što je gospodin na slici, jer razlog za to je da se tom idealnom zaposlenom pruži adekvatna obluka, usmeravanje, da se rade neke korekcije u njegovom procesu kako bi bio što uspešniji, i naravno da mu se onda kada se on pusti da obavlja svoj posao pruži određena podrška i da se prati, nadgleda i uvek mu se stoji na usluzi. E sad će da bude ovaj slajd koji će donese rešenje zagonetke. Taj idealni zaposleni je pametno odabran poslovni softver ili ti ERP sistem ili bilo koji iz domena rešenja koji će unaprediti poslovanje. Neke stvari koje će doneti pametno implementiranje, gde bi mogao da se nastavim na reči kolege, i kako ne bih pričao o tome koji je sada najbolji ERP ili ipak treba da se održi ovaj kurs do kraja, ja ću se potpuno složiti sa iznešenim od strane svog imenjaka. Znači, pametno odabran softver je onaj koji najviše odgovara vašoj organizaciji, znači organizaciji iz koje dolazite, tako da u principu niko ne može da kaže koje je to najbolje idealno rešenje, i ako hoćemo da postignemo taj efekat da nam sistem bude radne godine i besprekorno obavlja sve ono što sam naveo, znači morate odabrati rešenje koje najviše odgovara vašem poslovanju. Znači, nije svaki sistem za svaku organizaciju, za svaki pravni subjekt, za svaku kompaniju, i to je negde ključna stvar koju bi trebalo voditi pri odabiru rešenja.
Zašto da uvedem software? Pa prvo zato što će da vam pokrene poslovanje, znači unaprijedit će ga, generisat će novu vrednost, neće predstavljati trošak nego investiciju, baš ono što je kolega pre mene govorio, dakle ulazite u neki partnerski odnos, nešto što će da traje pa nekad i celu deceniju sa jednim dobavljačem softvera, i to je znači ključan korak koji u životu jedne organizacije stvara konkurentsku prednost. To su u principu floskule kojima se svi manje više gađaju ubeđujući ljude da uvedu, ali ovo je sad jedna koja jako dobro prolazi, zato što sam taj proces vašeg poslovanja je kao neko plivanje. Znači ako prestanete da plivate, jednostavno potonućete, jer ljudi najčešće kažu pa dobro, ja već imam razvijeno poslovanje, imam značajne novčane prihode, imam ljudske resurse, zašto bih ja uvodio taj tvoj software? Šta će to da donese kao novu vrednost? Zašto bih ja to? Meni ovako dobro ide. Pa ključna stvar je ta što konkurenti neće da čekaju na to. Oni će ga uvesti i unaprediti će svoje poslovanje, tako da će vas jednostavno prestići, a to je ono što niko ne želi. Znači ta konkurencija je nešto što je najveći generator progresa kada same kompanije nisu svesne toga da bi trebalo da rade na tome. Naravno, vratit će uložena sredstva i uvećavati profit. Ko je taj tim edukatora? Pa to je baš tim ljudi koji se bavi samom implementacijom softvera. Developeri, implementatori, kasnije su oni konsultanti i neko ko pruža podršku. Nisam izostavio developere zato što mislim da isto njihov uticaj je nemerljiv, jer jako je teško da će neko rešenje as is odgovarati kompaniju u kojoj se uvodi. Najčešće su potrebne razne dorade, implementacije. Sam Microsoftov Nav ima preko 400 programera koje stoji iza njega i koji su tu da podržavaju njegov dalji razvoj i da integrišu u stvari od 100.000 implementacija širom sveta i dobre prakse koje su usvojene. Takođe i na nivou samih partnera, kao što je GoPro, pri uvođenju sistema potrebno je uvek dodati neke dorade, uraditi nešto dodatno sa softverom kako bi se što više prilagodio poslovanju same kompanije, i naravno ljudi koji su koji rade na tom delu implementacije i kasnije jednostavno služe za podršku u tom celom procesu. Radne godine će propustiti onu proslavu kompanijsku na kraju i neće primiti svoju kovertu ili plaketu, šta je već praksa u kojoj kompaniji, zavisno od rezultata poslovanja i stanja na svjetskom tržištu. On će nastaviti da radi, ali samo ukoliko je jednostavno i njegov talent i sve je uzalud, kao i kod pametnih i talentovnih ljudi, ukoliko nisu pravilno usmereni i ukoliko se o njima ne vodi računa. I u principu ideja cijele priče je znači da se uvede i implementira rešenje koje će jednostavno na duži rok pratiti vaše poslovanje i biti na najbolji mogući način prilagođeno vašoj kompaniji. Tako da kada odaberete takav sistem i partnera s kojim ćete da stupite u takav odnos, znači mnogo je važno da se pri tome dosta pazi. I za kraj slajd koji je ovako jedne boje koja simbolizuje neki optimizam i da treba da uživate u tome što radite i da treba da nađete tog radnika koji će sve vreme da radi umjesto vas, a to znači da bude vaš ERP sistem, a vi da ne ostajete prekovremeno, da svoje vreme trošite na neke ljude koji to zaslužuju i da ga lepo provodite, da ne budete neefikasni, već da koristite tog radnika godine ili ti vaš poslovni softver kako bi on obavljao taj posao umjesto vas, a vi da se posvetite mnogim lepšim stvarima, na primjer pauzi posle ovoga i pitanjima ukoliko ih ima. Hvala najljepše. Hvala.